Dobar dan. Vidi. Hoćemo ovom striki otpjevat šta smo mi? Hoćete? Ajmo. Ajde. Ko ima kesu? Ajmo. Ajmo, odi. Evo ga. Evo, riješeno. Pa hoćemo. Hvala. Molim. Aha. Ne mogu ja ne mogu. Primi. Pazi, snima se još. Juhu! Mašite striki! Bok, reci, bok! Čekaj. Ajmo, Jano! Evo ga, dečki. Evo tata, prebacujem. Čekaj, bit će još novaca, čekaj. Hvala, idemo polako, Buda, polako. Marko, ti tamo ideš do zada, čekaj. Evo. Bože, aj pričekajte još. Jedan keksiće zadnji sam pripremila. Vidi. Mali. A joj Spidermana. Bog. Ej. Ma dobro ime, gledaj, pa niko nije plakao. Glazerova, Sladečkovi, Sara. Svoje. Da. Dobri si, dobri. Moramo čekati mamu sad. A dobro, još koji je dan mogao biti. Marko, ti si ti. Ne, tamo ti je Marko. Nije, onaj tam ti je Marko. Ima jako puno Spider-mana. Malo ti je jači. Ajde, je tam malo snimim. Evo doktorice i sestre. Ja sam više medici. Imam, ali ja... Ajde, u kolonu. Ej. Bog. Čekaj. Jel možemo? Možemo. Ajmo, Jano, čekamo, Ajde, tu dođete. Slikaš. Aha. Ivano. Nemoj. Ha, jednu koju sliku da hoćeš. Ali ja kamerom snimam. Nije, viš kaj mračno mi. Nema veze. To nekom prođe. Samo nekom prođe, onda nama lako. Sad mi se kupi neke, ali vidiš neke, ajde ovako. Šta ću? Probaj to. Ovako da malo. A tako mi je stvar da malo... Ne vidi. Bravo, tebi. Lepojca. Šta je to već? Ajmo, Iva, okreni se. Ajmo. Super ste, baš ste dobri. Ma, super su. Ajde. Pazi. Marko, go.
Ajde malo i tebe snimimo, pa ti si naša tu, ali tako, bok. Bok. Gleda, nekako me mrtvo gleda, tako. Joj. Kako se kaže? Da, idu dalje, vidiš.